Znači, to što sam je deo. Naše klupa je to što ja brat delimo. Što pričamo tu i to. Da. Znaš ovog? Julius i Ja znam. Dobrodošli u svet veselog majmunčeta Juliusa. Ja igrao sam nekad igricu s njim, brate. Znaš što neku igricu? Fantastične avanture su Neka sam napravio. Julius je pronalazač svega i svačega, ali zna da su najbliži oni koji pomažu prijatelji. Dobro, sad idemo dalje. Turbo, trka! Brzo stiže za vrte, nikada nije bilo. Ne zašto mi je trka? Mar! Ja čovječe, ja šta je? Prati svoje snove, stići ćeš ih uvek. Ima još čitača, ovdje pogledamo, ajde. Tehnološkinvo kraljevstvo je u nevolji. Ukradena je knjiga koja govori. Armija opasnih lava monstruma kreće u nam. Sendokaj. Sendokaj. Nekaj sam gledao. Šampionska četvorka je opet zajedno. Opasnost je Ima i veća, Sendokaj ali oni se dvojka, da znate. spektakularnim avanturama. Okej, moć. Neobjašnjivi događaji se dešavaju svaki dan, crtane nedostaju. ali on posjeduje Okej, sa, brate, moj sjajnu omiljen. i retku sposobnost da Jokaj, sa. vidite neuhvatljive jokaje. Nevidljiva, duholika stvorenja. To mi nedostaje. Piše Jokaj, sad ti piše to, brate. Kaj sad? Kada jokaji uđu u vaše stvari, Više nisu takve kako su bile. nikada više neće biti iste. Evo, Strašne priče. hope. Usrećiva Maša nam priča o strašnim stvarima. Mala Angela Čekaj, gledaj ovo. a piju piju stiljiv i povučen. Jasno. Iako su različiti, bijeli zeka molang i žuto bile piju piju. Aj, brate, uživaju Saško, u duhovitom i ja ću nježnom ne pogledam ostatak. prijateljstvu. Ma što Drugi neki deo se toga snimali. bez obzira da li zajedno lete na mesec, Bilo je... Tirofrost. Tirofrost is sleeping. Come, it's Bob. Pokušat ćemo spasiti sve. Isto je malo vrat zaspalo se. Kako so? Babugan 4 i trojka, ne znam. Čekaj, šesko! Babugan 4 i 3 mjesec inače, evo, ne znam koji broj. Babugan 4 jeste, evo, mislim da je ili trojka. Nije, Babugan 1 je, kad nisu imali neke karte, sponsorske. Jebate to. Čekaj, brate. Ja sam gledao Babugan u vrtić, ljudi moji, znači, to je bilo ludnica, znači, ljudi moji, ja sam video, znači, otkad ja gledam Babugan, ljudi moji, pa otkad sam ja bio dijete u vrtić, da, ljudi moji. Ovo ti je pravi original, brate, vidi ovo. Naručio. Juli. Pravi šuru. Alisa i ja. Pa, mi smo bagarski borci. Dobro je da sam. Na ljudi, moj... Vidite, ima kopija Babugana. Evo sad čeknem. Babugan 1, dvojka i trojka, to je genijalni super. A Babugan 5 je, no, to nije dobro citani, a Babugan 5 mi je sranje. Babugan sezona 5 je sranje. Sve Babugan dobro. Samo što ne znam što... zašto je neka nije dobro koliko pita koliko... Babugan. Dan pravi gusao, nosi nočare, cikarke. Ovaj viš ovdje ne nosi, vidiš? Gdje ne nosi? Ima veze. Pa to ti greška. Bo ste čuli sa ove crtani, a ne, šta sam bio. Joj, šta sad na račun kako je bilo. Ma nema veze. Daj da završimo ovaj video. Da radim, zašto Može. ti tačno. Bo ste čuli sa ove uklete lutke, koje će vampir... Da, ću tačno još koji ti tačno vidjeti. Hrvatska kostarska glava, ono sve. Pošto jesme lutke. Ja sam to gledao igru, ma svijeti. Ima igrače s njima. Ja sam igrao. Dobro. Sebe je konja. Samo ne... Neka mi je zlata.
te meni dostavi tamo. Šta vi mislite ko je zao od njih? Ko pravi nevolje? Jel tako? Ima neko, verujte mi, narod. Još je. Mata, ajde, šta je to? A, znam, Johnny Test! Jo, to!